Narušavanje bezbednosti podataka predstavlja svaki incident koji izlaže podatke neovlašćenom pristupu ili korišćenju. Može biti uzrokovano namernim ili nenamernim radnjama. Ugroženi podaci mogu uključivati bilo šta, od relativno nebitnih ličnih dosijeja do visoko poverljivih podataka kao što su zdravstveni kartoni i finansijske informacije. Iako se narušavanje bezbednosti podataka najčešće povezuje sa spoljnim faktorima kao što su hakeri, politički aktivisti, organizovani kriminal i sl., ono se može dogoditi i kao posledica ljudske greške ili greške u sistemu. Većina studija pokazuje da je narušavanje bezbednosti podataka češće rezultat ljudske greške nego kriminalnih napada. Poslednjih godina dogodilo se više slučajeva narušavanja bezbednosti podataka širom regiona. Glavni incidenti su vezani za javni sektor i curenje ličnih podataka građana tokom pandemije ili izbora. Zemlje Zapadnog Balkana rade na unapređenju zakonodavnog okvira koji se odnosi na sajber bezbednost, ali i privatnost podataka i zaštitu podataka kroz usaglašavanje svojih nacionalnih zakona sa GDPR-om, kao i na osnivanju agencija i drugih javnih tela koje će se direktno baviti ovim pitanjima.